Ja sam Marko Nešić iz Knjaževca, klub ATV Stara planina i 4x4 off-road Knjaževac. Smo pošli preko Lastičkog polja i evo sad smo stigli u Gnezno da pružimo pomoć i da pomognemo. Gde ste nešto gde ste se tražili? Jeste s pomoć policije? Pa, s pomoć policije, ali tek smo krenuli, znači nema 5 km. Mm-hmm. Tek smo pošli. Ovo preko terena.